Deki? Gde je keks? Tu? Tu keks? Da. Jo, ke! Ne, ke! Uzmimo. Deki? Dek, ovo ke! Ajde. Nećemo. Ne. A ne. Evo ga. Kaka. Ne, samo jedan. Mama. Za mamu? Da. A za mamu, izvini. Evo, za mamu. Da. Mama. Daj. Pa daj! Pa daj mi ovo drugo. Što za mamu? Hvala. To ovo za mene. Ovo za mamu. Koji je za mamu? Koji je za mamu? Mama. Luka, Cambridge ili Oxford, ti nekine.